Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Sila Turkoglu za turske medije progovorila je o drugoj sezoni. Već uveliko je najava druge sezone i vidjeli smo naravno to sve. Mnogima je čudna, konfuzna. Mnogi pokušavaju da izvlače znakove, ali mi dobro znamo da kada je reč o produkciji Karamel i Apim, nikakvi znakovi tu ne znače. Jer Nazmija može promijeniti scenariju dok puknete svojim prstićima. Ono što je interesantno je da je Sila Turkoglu progovorila da će jedna scena na početku serije biti toliko komplikovana da će baciti fanove u tolika razmišljanja, da će upravo zbog te scene dobiti aplauz za seriju i još jedan put pokazati zbog čega je serija toliko gledana i toliko popularna. Šta vi mislite, o kojoj sceni se radi, da li vi imate neke informacije? Jer možda je to da je Jaman samo sanjao, možda to da će jednostavno biti neki veliki obrt. Bilo kako je bilo, Sila Turkoglu je ovo najavila, da li će to biti i u kojoj sceni, ostaje da vidimo na početku druge sezone popularne serije Emanet.